Ona ipak nema lepo mišljenje o njemu. U okviru zadruge održana je prva zadrugovizija u trećoj sezoni, a jedna od članica žirije bila je Kristina Kija Kockar, koja je privukla veliku pažnju. Svi su čekali da vide kako će izgledati kada se na sceni pojave Mirko Gavrić i Gagi Đugani, za koja je poznato da pevačica nije u dobrim odnosima. Kija se osvrnula na prethodnu noć i istakla da je bilo veoma zabavno i zanimljivo da vidi uživo neke zadrugare koje ne poznaje, kao i svoje prijatelje. Inače, Kija je često temu Zadruzi 3, a evo kako ona to komentariše. Čula sam da su me pominjali, mama mi je rekla, čujem je kako se smeje kad gleda, nju ništa to ne pogađa, meni to lakšava život. Pominjem se ja prvo kad sam bila, pa onda u drugoj, pa sad u trećoj, verovatno ću i u 33. Ja sam okružena svojim prijateljima i porodicom, meni to ništa ne smeta, ne pogađaju me ti komentari, meni je sve to simpatično. Sinoć je bilo onih koji su se nervirali što sam im dala 0 bodova, sve je to komedije, istakla je Kija. Tara Simov, Mate Matijević i Stefan Kandić izveli su na zadrugoviziji pesmu Beograd koju u originalu peva Anabela. Na njihov nastup Kija je rekla da su cool kada prestane muzika, te su se mnogi uhvatili i shvatili da je na taj način Kockareva prozvala Anabelu. Nisam ni pomislila na to, pomislila sam na ljude koji su pevali to da su bili katastrofa i da su najbolje zvučali kad su prestali da pevaju. Šta više, to je bio kompliment za pesme jer original dobro zvuči, oni su bili katastrofa. Ali dobro, imali su tremu, sve je to normalno, to je samo zabava. Ja jesam na neki način prozvala, rekla sam kao hit za sva vremena, to nije hit za sva vremena, ta pesma i dalje traje, možda će biti za 10 godina hit za sva vremena, ali nije dostigla taj nivo. Eto, ako je to prozivka, neka bude, ali nisam ni pomislila na tu ženu, istakla je Kija. Gagi Đugani se također našao na sceni, što je privuklo pažnju i sve je zanimalo Kijin komentar na njegov nastup. Međutim, nešto kasnije, kada su Miljana Kulić i Gagi razgovarali, on je istakao da Kiju voli te da ona njemu ništa nije skrivila. Kiju je to šokiralo. Ne znam zašto bi on mene voleo. Ja ne volim licemerne ljudi i ne volim kada ne govore ono što misli i kada se dela ne poklapaju sa rečima. To može da se radi samo ako u mom slučaju se dela ne poklapaju sa rečima u emotivnom smislu, ali to je opravdano jer je to srce. Ne znam zašto bi Gagi mene voleo, vidim da mu je bilo neprijatno i treba da mu bude. Ja bih na njegovom mestu spustila glavu, ali ja sam se ponela kao profesionalac. Ne želim da iznosim stvari koje su prošle, ja želim to da zaboravim, ne želim da bilo koga peckam niti šta. Ja sam pohvalila da su bili dobri glumci, nisam imala šta drugo da kažem. Da sam htjela da se svetim, svetila bih se odavno, ali nisam iz takve priče, u tome je razlika između meni i takvih ljudi. Ali ću uvijek reći šta mislim o njima i naravno da mislim da i on i njegova porodica i dodaci, koliko ih ima, kogod je činio meni ružno, treba da izađe pognute glave ispred mene, naravno i Mirko Gavrić. Za njega sam već rekla, kolo sreće se okreće, nikad ne znaš gde ćeš biti, nikome ne čini zlo, jer nikad ne znaš gde možeš da se nađeš. Eto, to je moja poruka, rekla je Kija.